Imat ćeš kada plakam, evo, nije sad baš... O radu, smjerotko. Nikada ne bi mogla napraviti. Eto, počeo smo danas, hvala Bogu. Ljubim vas, hvala vam i koji pomogli, koji ne pomogli, a poselamljujem i pozdravljam one koji su mi pomogli i koji nisu isto, hvala vam svijema. Da mojoj djeci krop, da imaju, da ne odaju po tuđim kućama. Eto, igra se uz pomoć dobri ljudi, sve može. Šta kaže? Uz pomoć dobri ljudi, sve se može. A, lijepo moje zlato, dobri ljudi koji imaju, pa žele i drugima da i drugi podignu, da ne budu bez krova svoga. Zato kažem, hvala Bogu i hvala Allahu koji da onima, pa oni podijele radost i drugima. On to zaradi, ali hoće da pomogne nekome ko ne može sebi kuću napraviti, ko ne može, nikada ne bi imala. Imaćeš ako bude. 130 maraka socijalne pomoći. Eto, dala sam načelniku oni papir za šćerku, otac joj poginuo u ratu, da joj jednokratnu pomoć pošalje. Vidiš ti da sam danas išla u banku da provjerim neimno, nije prebacio. Ja ga ne ljagam, ne dubuk. Dobar je. Ali treba shvatiti da treba bolesnim, ja to krijući sve radim, ali ja njoj pružim onaj koji dinar ili haljinđa da se obuče, ona je sve popala, nije dobro sina. Ja. Cijelu noć nisam spavala o sina. Sve da viče glasom je neke ima ona, helo, djeco moja, ne znam više, prolazim kroz strahove, mnogi, ne znam te, vidiš kako mi glava, dešće. Nikad niko moj nije tražio, ali eto jo. Eto, nisi niti tražila, Bože da. Ljubi vas. Mi smo došli da ti napravimo, nisi tražila. Ja ne znam ni ko ovo radi, ni ništa, ali poselamljujem i pozdravljam ga. I vas, ljubi vas. I vas i one koji su ovo, da moja djeca imaju krovija. Imaćeš i ti djeca, je tako. Mislila sam nikad, tuđi me, to je privremeno. Mora me sutra istjerat. To sam dobila što je u njih otac poginuo u ratu, ali rekla mi je opština privremeno. Dovo se komšio gdigo hoće da te istjeraju. Neće me istjerat, me su mi dali privremeno. Ne, no. Ne, tvoj komšio se digao protiv tebe. Ali... Bila je dole poplava, da izvineš, govna su plivala, sam to kupila. I dole sam prežlibila poplavu, eno ono laminat. Udarila sam, dala mi moja mulevera dole prema spreči. Dala mi onoga, kako ono se zove, ono lamperije, voliki, pa sam pokovala. Propade mi noga. Da. Digne se naro, zlato moje, doma što si ti oštećen. Ja sam zvala opština. Došla, vidla to, da izviješ, plivaju gove i po kući i dole, i tako i ovdje. To sam preživila isto. Mene je strah, vode ovdje da crknem kad istuje vode. Ovu kuću su odigli jedan s pola metra zemlje. Ljubi vas. Eno, vidiš dole, koliko će mora biti visoko dole na kraj. Ljubi šta vas. Ćeš, tako teren. Da, to moje, ja sam zadovoljna. Eno, vidiš onoj kućici, od ozgu do naput. Ja sam svoj babi govorila. Ja sam zadovoljna, kako samo kuća mora štati, od drveta, samo da je moje. Ja sam bila vjenčana tolike godine, čovjek se nikad nije razveo. Naoženio se na ove, ja sam u Kamenici bila kod papraće, vjenčana bi. Nikad se nije stio razvest. U okružni sud, dole odem ja, no neće da se razvede. A oženio se. Nikad te kaže neću razvod, opet ću te vrote. Ko neš nikad, zato što se oželio, nikad više. Yeah. I nisam više nikad. A ja sam ga volila, to mi je, volila sam ga od čerke ove moje. On je bio plav, visok, lijep. On nije niti je stio. On nema, neće on za iskat, gdje nema večere, neće za iskat. Takav je bio. Yeah. I on je bio siromašan, Marti mu se postavali dale, udala, nije imala primanja. Ovdje je čerka bila ovdje i udala, a je. On je ostao sam, malehan. I tako da njegova sestra htjela da se ja udam za njega.
Da, da. Ona me begenisala za brata. Da. Ja sam bila vrijedna, radila sam poljivama, po kućama narodu, radila sam, bila sam vrijedna, ali nisam star, sad ne mogu. Ne mogu. Dobro, ostarila si. Kud bi ti više. Ali sam radila i vidi, zgrade sam čistila dole po živincama. Ove moje dvije žene, što sam zgrade čistila, one su meni kupile šporet. Kupile su mi mašinu za veš. Novu mašinu za veš. Kupile su mi. Eno mašini, nisam još ni spojila. A moja mu nevera dole prema spreči isto, kupila mi polovu. Joj, dođe jedna, dođe druga mašina. Ja u spavaču, sobu gurnem onu novu, a onu tamo gdje mi je bila poplava u kupatilu. Da, da. Sve se ono vraćao, znaš, treba ono prođeće. Sve se vraćao, da izviniš iz one šule. Da. Sve se vraća puga na sve tu pere. Odozgu kuna napravila poplavu. Odozgu poplava. Ovdje nemoj priziva poplavu. Ovdje je kuća dignuta, nije papa. Ja da Boga ne volim, moj sine. Vidiš od ene šupi. Možda si vidio gore zgrtove što sam ja zgrtala. Joj, to je kad je krenulo. Mi ćemo tebi ove kanale napraviti. Bio, on se digao na linoleum, a sin bolestan leži na kauču. Dva kauča su, a voliko je prostora da moraš proći. Vidla si jedno. Dva kauča nema možda pol metra, metar prostora. Ali bila sam sretna, zdala sam bila. Da. Kad je to krenulo, moj sinko, one poplave, joj, od kanala, to je sve. Tebi u kuću pravo. Svi su izbeli one sepičke jame u kanal. Jesi vidio djerenje? Jesam, ja. To je sve. Prošlo kroz onu kuću. Otišla su mi djeca, helać, otišla sam i ja. Zvala sam opštinu, to je bilo sve, helać. U mene su svi papiri otišli, u mene je sve otišlo tu. Ja ništa od tole nisam iznijela dole. Meni je sve narod ovo dole. Da, da. Neko nešto, tako sam se skućila. A sad imaju dole rusevi, oni moljci. Sad odlazu ništa, ne smijemo ovdje dorijeti. Jer to se razmnoži, da znaš. Da, bit će tu novo sve, nebo. To se ti ne razmnoži. Jo, ja sam sretna samo šporet i samo djeci djeca legru. Da znaš, dobro. Jer to se, isto dudovi. No. Sada kad sve je izašla, ona je poprskala neče, isto dudovi. To je bilo po sobi. Ja sam tu brisala i kup. Kad ljeto dođe, tu po prozoru gamiže, tu po sobi gamiže. Oj, kuću, Bože, sačuva, šta je? Ja nisam znala šta je tu. Da. Znaš, ja nisam znala šta je tu. Kažu neki moljci, oni se množe preko noći. Da. Jo. Ovo sam i evo počeo, pa pravit ćemo sve dok bude imao para. Dole. Ali dole lijepo, dole su tri prostorije. I ovdje ćeš imati dvije sobe i prostoriju, glavnu i kupatilo. Dobro, sine, da jedna soba, ja sam vama zahvalna. Znaš, dobro, jedna sobica zahvalna sam vam. Sine, ja ne mogu nikako, ništa. Na svome. Da moja djeca ostanu, kad umrem, da je ostanu na svom. Nisu dobro, bolesni su. Da. Ja sve krijem u svoje čerke. Sve se, sine, bojim. Ne mereš na svoje dijete politiju, ali moraju me zaštiti da bi dijete, da bi ste napravilo ovo, da dijete ne bi poredatilo tjeralo zlo to moje. Ne, ništa s tine skrajem. A da se ja bojim sa svog dijeta, to je moje. Rekla sam ti onu njezinu, onu nju i djeda. Da, ja. I rekao je dva metra ovdje puta da ju ostavim, kaže nemoj mi jebo. Zato što ona kod njeha bila, on je odranio, sjerao te, kaže nemoj da opet. A sine, ovo bi pravit, ovo je u njima dvome. Nije samo tuda živjeti privremeno, jel tako, to djeci moju, i pravite moju djeci, hvala vam, i ljubim one, i hvala i koji mi tura ovdje, nikad i ne bi imala, vidiš sada, ja idem, da mi je od one svoje pomoći, 130 maraka, neko kupovat po jedno drvo, znaš šta je ona drvena sečija? Da. Ja sam kupila 4 daske, eno i u šupi, da napravim sebi da mogu joj ležati. Moja mi se ona poslala, mi je ležao i sinu. Mi se ona iskala, onaj dole kao, znaš, no. Učiteljica je ona. Poslala mi je prvi put, jedno, kad je ona poplava ušla, ja sam tu izbacila. To je oko u Višnjevi, ona spavača soba. Ja sam tele izbacila novo.
Ušao sire u Đeriđu, kako lako, kakve sreće imam da me tako pogađa sve najgore. Ja sam to izbacila i opet nije poslala. Opet nije došlo, eno, u njega ležaj, no poslala. Skoro, eno ga. Dva šporeta su mi žene kupile, jedan sam doli, jedan sam nju i ona nije stjela iz kuće izići. Da. Izgorio je svidla, onoj drugi, a ona je izgorio volikačku. To je gorilo i gore na tavanu, ne mogu, nema, bojim se sine pukunće, on je ljasa, pa ćeš, ne do Bog biti šta. To je gorilo, ja policiju zvala, ona neće da iziđe iz kuće, jedna sam na nju izgurala. Zapalio se jodok i šporet tome, jorabi, zar more šporet izgoret? Može, sve može. A žene kupile nove šporet. E, sad, ja sam ju jedan šporet dola. E, pošto izgorio sam na smeće i drugi dola, šporet, eno vidla si. Da, da. Mi smo, znači, te počeo kući 8 sa 7, evo, počeo su radovi danas, hvala Bogu, lijep je dan bio. Eto, znači, kogod hoće pomoć tebi, eto, može se meni javit, ja ti skupljam i, mislim, ja ovo sve i gonim i plaćam, eto, skupljam novac za tvoju kuću. Ljubim te. I ljubim one i hvala im koji pomažu. Ko, i koji ne pomažu, opet hvala. Kogod hoće da pomogne, to može se mene vratit. Ja vama, ja sine, meni nemu ništa da hoći. Samo radi ako hoćeš, radi tu. Ništa, ja sam se to zauzeo, zato ja ću tu. Dok je bude hvala, pravit ćemo. Je zlato moja, kad ne mogu ni staći ovo. Ja, kad stane i stane, staći ovo, snimat ćemo, pa ljubim. Nadam se da će narod vidit, učestovat koliko može, može. Kad bi svako pomalo i dao, znači mogao bi se napraviti puno toga. Ko pomogu i ko ne pomogu, falamo. Eto. I ako je napravim, ako ne napravim, opet falavam, ljubim vas po iljadu puta. Šta ja mogu? Ne mogu iz ove kože uzeti. A ne može niko iz svoje kože. Sudbina mi je tako. Znači sutra tjeto saljevamo do u zemlju, preko sutra se šaluje, pa eto i tu da tu poču, tu šalujemo, pa ćemo vidjeti dalje zidanje i to gore, kako će ići. Ko sve dok para ima, mi moramo i raditi. Šta da ti kažem, men? Ne moram ti plakat. Ljubila, kad je napravila nikad. Neće niko da se zauzme, eto ja sam se zauzeo, nisam se nikad izačio u kuću zauzeo, eto za tvoj sam se zauzeo. Da sam ti da zdravi živi, da vas Allah čuva, svako uzva, i vas i vaše porodice, da mi ne znate ni za kako zvuk. Da i ti proživiš koju godinu lijepo, eto u svojoj kući. Ako proživim, ako ne proživim, opet hvala vama, ostaje moju djeci, makar krov bolesnoj. Da mi makar jedno zdravo djete. Daj je Bože. Daj makar jedno zdravo. Daj je Bože. Ja bi volio, vjeruj koji ti. Hvala vam. Eto, ti najsredniji kao. Imam jednog zdravog djeta. Nisam sine ni ostalo, vidiš kako, ja prije ovako pa naro kaže pravi se, kako ću se praviti samo uči. Da, eto ja. Imaš noći. I ja bi se tom narodu svim zahvalio što imao povjerenja u mene, u moj rad. Zapaljujem vam i ja u tebe imam povjerenje, zlato moje. Da znam da imam u vas povjerenje. Mi ćemo to raditi kako je najbolje, ko što vi sebi radite. Ja nisam ni znala, zlato moje, ja sam se iznenadila. Hvala vam i onima koji pomažu i koji ne pomažu. I vama hvala koji ste se zauzeli, da ste mi zdravi živi. Ja nisam znala danas da se ovo kopi. Ja te vidiš. Ja idem odozdu, vidim ljude ovdje. Ja sam plakala odozdu. Nikad nisam znala da će mi ovdje, da će ovo ovako biti. Biće ako bude, eto mi. U sobici sam bila jedno i nima mi kupatila. Nima za kupatila. U onoj kući vidjela je. Nima kupatila. Ja sam znala sine sjediti po 10 dana pred kućom, nisam ni ja bila dobra. Pred kućom sjedim i prevrnim onaj lonac vješnju. Sjedi. Znaš? Ne, ajde. Biće bolje, ajde. Vidla si, ne imaš... Imao Boga za tebe. Dva kauča, kad staviš ispod nešta imaš kud okrenut. Ali sam sretna bila, zdravo se bilo. Neke odrvata.